Da, to. Samo, pa ne može u kosinu, samo na dole. Prednji koči, prednji! Opa, o. Prednji, dobro. Pravo na dole, rana ovde. Nema veze, idi tu, hoće da ti dođe da te pridržim. Ajde. O. A ujebote mo. Pa znam, samo pravo, nema kočenje. A? Ajde. Čekaj, ja ću tebi da izvadim od... Ako se ne omaknem. Eto. Samo nemoj da...